I hajmo da vidimo listu predloga koji bi mogli da se tretiraju i kao predlozi za teme oko kojih čini se nema nikakve dileme da je moguće napraviti konsenzus. Idemo na predlog broj 1. Dakle, hajmo da vidimo šta se dogodilo u Pećincima godinu dana kasnije nakon što su deca izbačene iz obdaništa zato što su im roditelji učestvovali u protestu poljoprivrednika. Predlog broj 1. Ne znam kako da vam kažem kako se osjećam. Ne znam šta da vam kažem, osjećam se nekako poraženo. Mi smo tražili da nam se deca vrate u vrtić. Pored diskriminacije deca, pored nalaza prosvetnog inspektora, pored svega, sve je išlo u našu korist, ja sam dobila krivičnu prijavu. Milorad Pantić Luki me je tužio zbog osnovne sumnje što sam u više navrata putem sredstava javnog informisanja N1 i Nove S Utisak nedelje na način omalovažavanja vređala Milorada Pantića Lukija. Poštovanje predsjedniče, Nenad Nešić, N1 televizija. Evo, prvo pitanje je vezano dakle za slučaj dece u opštini Pećinci. Zašto se ništa nije dogodilo od onog trenutka da ste rekli da će taj problem biti rešen, da deca ne treba da ispaštaju? Poslednji moment koji imamo jeste da je poverenik SNS-a za Pećince za tu opštinu podneo čak i tužbu protiv jedne od majki. Sad vi mene pitate što je neko nekog privatno tužio. Što me briga što je neko nekog privatno tužio? Šta hoćete da idem po kućama i da zabranjujem ljudima da nekog privatno tuže? I to je posao predsednika. Moj posao je da obezbedim i da učinim sve što je moguće da ima vrtića dovoljno za svaku decu. Da se ne pravi nikakva diskriminacija, na tome radim i na tome ću nastaviti da radim. Pa borit ćemo se. Ovde izgleda ovoj zemlji Srbiji postoje nedodirljivi ljudi i dodirljiva deca, što bi trebalo da je obrnuto. Sad možemo da stratimo u Žagubicu, predlog broj 2. Da li neko od vas ovde prisutnih poznaje lično gospodina Safeta Pavlovića? Nek digne ruku koga zna. Veroljube, vi ga znate? Ok. Pošto evo Veroljub Arsić prijavljuje se da zna Safeta Pavlovića, on je 10 godina predsednik opštine Žagubica. A građani Srbije i vi ovde prisutni koji ne znate o kakvoj se osobi radi, to je čovek koji je držao javnu kuću u Žagubici, javno se hvalio da podiže natalitet tako što njegove Moldavke zaposlene u javnoj kući... Da, to je tema, možda za vas nije, slušajte dalje, polako. Rudar i poljoprivrednik Jovica Nikolić bio je sa prijateljem u kafani, u mestu Krepoljin. Nakon što mu je prijatelj otišao, dvojica telohranitelja Safeta Pavlovića, inače predsednika opštine Žagubica, najpre su ga provocirali, a zatim i pretukli uz pomoć treće osobe koja je bila sa njima. Navodi se u policijskoj službenoj belešci, a o tome je Nikolić svedočio i narodnim poslanicima i aktivistima ekološkog ustanka. Oni kreću da me tuču posle. Ko? Nežan, Saša i taj mali, kako već, David. Udaram, ja sam se vuko ka vratima. Vuko sam se ka vratima, oni me bili. I onda, ja sam stigao do vrata, neka, oni bili me pesama pozadi svud, po lici, po faci svud. I hteo sam da pobegnem napolje, oni su me vukli unutra i dalje su me tukli. Taj Savić Nežan, samo pamtim reči, udrite ga majku mu njegovu. Na pitanje ko su ljudi koji su ga tukli, Nikolić kaže. Od našeg predsednika telohranitelji. Safet Pavlović nikad nije imao telohranitelji i nemojte da izmišljate. Nikad. U glavnoj ulozi zastrašivača Safet Pavlović pokazao se i ne tako davno, u decembru prošle godine. Tada je pretio ekološkom aktivisti Ivanu Milosavljeviću i upozoravao ga da prestane da piše protiv rudnika zlata na Homolju i mini hidroelektrana. Pustiti rudnik, sad će da ima. To ne odlučujemo, mi odlučuje država. Mi smo labavi momci i ne zezamo se. Ali nemoju moje ime da spomenuš.
tvoje dopizivanje na Messengeru sa svijet, bio sam dija profil. Neko dođe i proziva mene, onda ću da napravim ugovor. Ne zabronja, ako neko udari na moje ime, onda se seče. Ne odlučujem ja ko će biti predsednik opštine Žagubica. Ne odlučuje čak ni Srpska napredna stranka, niti bilo ko. Odlučuju građani. Ako je taj Safet Pavlović dobija na izborima po 93, 94, 95% u Donjoj Reci, odakle on, a proveri kako izgleda opština Žagubica, pa će da znaš razliku između Gornje i Donje Reke, bit će ti jasno zašto ima toliku podršku. To što vi sanjate kako ćete naprednjake ovo ili ono, to što mislite kako ćemo mi u koloni po jedan da idemo da nas više marate, maltretirate, pa zaboravi, to se neće desiti. I takav kakav si odgovor dobio u Žagubicu da te čovjek pristojno dočekao, tako ćeš dobiti svugde. E pa vi sad sami recite svoj utisak, da li je ovo što gledamo u predlogu broj 3, da li se to dešava u parlamentu Srbije ili u Žagubici, predlog broj 3? Pitanje koje ja upućujem gospođi ministarki i gospodinu ministru, jeste koji su to razlozi mogli da pretegnu da se finansijska pomoć ukaže zadriglim funkcionerima Fudbalskog saveza, a ne gladnoj deci. Samo dovršite rečenicu, pošto je 5 minuta. Hoćete mi odmah isključiti, izvolite. Rekao sam, dovršite rečenicu samo. To je vaš običaj, da mi isključujete mikrofon. Niste me čuli. Znate, gospodine predsedniče, vi se prema nama ponašate na mentalnom i verbalnom nivou, onako kako se predsednik opštine Žagubica na fizičkom nivou... Gospodine Jankoviću, rekao sam vam da dovršite rečenicu. E, gde ovo postoji, ja ne znam, ali izgleda da se ovako dobijaju izbori po kriterijumu vladajuće stranke, predlog broj 4. Sisaj prs kod kuće, a možeš posle da daš taj prs da ti posisaju i sinovi. Pa se vrtite u krug sa tim sisanjem ako ti se to toliko sviđa. A ne da pokazuješ ovde poslanicima. Jesi razumeo? Gospodine Jovano. Samo nemoj da povratiš, ko Boga te molim. Znači, sve smo prošli, to bi stvarno već bilo previše. Nemoj. Ako ti je muka, imaš na toalet odmah tu iza vrata. Otrči pa, reši to pa se vrati. A možeš negde skočiš, opereš zube ponekad pa i to zadađeš. Ali ajde. Ko vas je naučio da tako razgovarate? Evo odgovor u predlogu broj 5. Sram ih bilo sve zajedno. Kompletnu kvintu. Sve te lažove. Dakle, sram ih bilo. I zato ne razumemo one kretene u našoj zemlji. I kad god se pojavi da će negde neko da protestuje, vi imate 1000 raznih budala. Sram vas bilo. Položili smo truda godine i godine da do ove situacije dođemo. Idemo da vidimo kako izgleda kad se raspevaju dirigentova deca, predlog broj 6. Ko ste vi, ja vas pitam? Niko i ništa. Ni krivi, ni dužni, samo što smo generacijski se našli u nekim okolnostima, živote su nam pretumbali. Za to Kosovo i Metohiju. Sram vas bilo. Sram vas bilo. I dan danas nasvijaju haški tribunali. Sram vas bilo. Zato što smo branili Srbiju. Sram vas bilo. Kako imate čast i obraza da vi pričate? O čemu? Sram vas bilo. Sram vas bilo. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Sram te bilo! Thank you.
I na mestu broj 7, poslednjem za ovu nedelju, odgovor poslanika Gajića, poslaniku Bakarecu, a bojim se da bi mogao da ode i daleko od tog ad hominem predlog broj 7. Znate, u Srbiji je sramota da budete siromašni, sramota da budete bolesni, sramota da budete pristojni. Samo nije sramota da budete budala. To je odgovor za gospodina Bakarca. Hvala vam.